Саша. Саша, это мой чица. Вставай, чицарик, вставай. Ой, дед, держи, я думал. Я тебе позвоню, вставай, как вставай, после буду. Samo toliko. Ne, e, Sale, ne možeš više. Ko hoće ženske slatko? Pomeri se, Kjela. Ajde sad svi kako sedite, tu samo ovako dignite ruku, da vas ima na slika. Ajde. Ajde, to. Ajde. Kupijem. A još jednom, ostanite. Hvala lijepo. Obe ruke. Samo me. Malo, malo se odmahnite svi. Jedno, dva metra. Probom, bre. Hoćeš da još neko ovaj pali? E, ajmo samo još korak nazad. Ja, ajmo. Ja, nekako mi će da ponesem reći. Sve, celu to. Ali ništa te doma. Teodora, korak nazad. Ajmo tu te. Ajmo. Kada dođemo do nula, mi pravimo 9:00. Samo ćeš malo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Ej, Sale, čekaj, dođi vamo. Imaš nešto ovdje. Sale, se sviđaju torte, gdje je Sale? Gdje je Sale? Opet gotovo.